danas cepamo Hondu u kobasice. Teške u tri. I ovako, mogu da krenem sa celom pričom. Honda je ispred mene, još da uzmem. Ništa, puštam brkove i krećem polako sa seckanjem. To. To. A pošto je kod mene trenutno svrate Dare, mahni rukom. Pozdrav Raja. Sad moramo da pijemo kafu. I eto. Tako je to u garaži. 15 minuta radiš, pa onda piješ kafu. Pa opet pozove neko drugi, pa opet 15 minuta piješ kafu, pa opet dva sata radiš, pa opet piješ kafu, pa opet radiš, ali okej. Okay. Ali okej. Okay. Da, nije lako, ali je važno da se mi družimo. Pijemo kaficu, pa ide nastavak. Gledaj, neće ovako, neće onako. I to neće. Ne postoji drugo rešenje nego sila. Rad! To je to. 80 evrića. Sam? Sam. To ti to pazi vruće. Čekaj. Sveže. Sveže, vidim da je sveže vruće. Ja sam zaradio dnevnicu, mogu sad da pijem kafu.
I ovako, mogu da se vratim na celu priču. Jedan dobar deo, tačnije, skoro pa ceo motor je u delovima. Ostaje agregat sa ramom i sa zadnjom vilom, pošto nemam ovaj šestougaoni ključ, tu će biti malo problema, možda čak i brusilica radi, trebam da skinem prednji trokut i bravu, pošto mi je brava jako bitna. E sad, pošto sam ovo sve iščopao, da ne bih gazio po ovom lomu, krenut ću polako, deo po deo, da čistim, fotkam za oglase i pakujem u streč, pošto sam i hladnjak prodao, diskovi su odleteli, hladnjak sam prodao, evo ovo, izduv, čisti se, fotka, kupujem, prodajem, streč folija, polica. I tako sve ove ok delove, a ovo što je krupno i kabasto, tipa sedište i ove plastike, bit će na Instagramu for free, znači kome je potrebno sedište ovo za VFR, u stvari plastika, pa želi da radi tapaciranje ponovo, ili ova plastika za blatobran, može da dobije for free. A ove druge delove davaću po nekim ok cenama, tako da brzo odleti, to je to. Čistim, fotkam, pakujem, police. I tako sam. I to bi bilo to što se tiče seckanja Honde. Imam još ram, agregat i zadnju vilu, pošto nemam ovaj ključ da bi skinuo zadnju vilu, ne znam, to ću sutra najverovatnije. Čistim ovo sve sutra. Pošto sam preumoran, sad ima sigurno negde oko pola deveta, ja sam gladan, ništa nisam klopao. I ovde kažem kraj ovog vloga. Tako da, ljudi, to je to. Meni je bar drago što sam od kvalitetnih materijala, tačnije od kvalitetnog mesa, sklopio kobasice. Ovo je jedan deo kobasica, tamo je drugi deo kobasica, sve se to pakuje posle u police i to je to. Na Instagramu sam objavio za maske, sedište i još neke gluposti koje su mi jako kabaste, to ide ono, za dž ili za neke simbolične novce. A sve ovo kupujem, prodajem i face. Oglasi, pa kome šta treba, eto, bacite poruku. I on će nešto da baci. To je to. Vidimo se u sledećem videu, ja se nadam da će biti neka vožnica, pošto sam i ja iskreno preumoran od garaža.